trebali ranije da uradi. Thank you.
My name was the fourth stuff. Jebo me otac, kako postavim tako reket gadno, brate ljudi. Dvojim se da udarim. Jebo mamu, kako ovako sad će brati? Samo je poklizala, brate, skroz. Mate duhu. Izvijem, tvoja prednost. Jebo, mam vrt, imam prazan teren. Kako je zatvorio red? Ha? Kako je zatvorio red? Pa vidim. A sa dva metra od... Izbacim ga kad treba da poješiram.
Ovakav prsluk, mačka je stavila neka na njemu. Daka, pala kamera, daka. Pala? Kamera. Debra, pala je na zagrijevanju. Nije, joj gledam sad jebote, nema ništa sad se, znam da je stavio nešto. Evo je dole. Jel faktija snima ili, ili kamera skrivena u njoj? Evo. Ništa 15. Da podi u onu zemlju malo na njih. Moraš ti sesti u sakciju. Kamera, bo. Neće njoj ništa, samo mi udri. Fire minute, ne, nema da spora. A ne, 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 ne. 15 ništa. Ovo je zakaj? 0.30.
profesionale, vidimo. Znamo što je ovo. Gdje smo štjerao? Samo prelio da nam. Da, da, da. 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 Nek sruši, šta je? Ja, to je.
Brate, šta ti je sliti još odate, brate? Daj! Daj, brate, je neki, evo. A, ovo čvršit ćemo. Daj, brate, na sjeci, ovdje fali mu jeho. Daj, brate. Ovdje zaigram, jebo. A? Ovdje zaigram, jebo se ovo potiče. Bići za dubo poslije, a? Biće, brate, neće se li umoriti do dubla, jebo. Aj, ja. Nije u redu, aj, čovjek prosim. Možda. Sljedeći da te igramo, sljedeći kolo tamo. Sljedeći? Ali tamo tek za vikinu, ne? Mogu ja pogledati. Zato što ja sam sljedeći, nije druga smeta. Nije druga, nije druga. Ne znam, ako tu gore. Koga pratite? Gore, nije druga. Treba da prebacimo na drugu. Ovaj zavrće kod mesa da ne bi. A? Jesi ti ponovo banane, baki? Ali ne jedeš izgleda. Da bi si ih poneo. Čuti onako. Najslađa. Да, да, да.
Pa još razmišljam. 12-12. Znači može dosta vremena. 12-12 ili... Daj malo. Puno je 16-16. Ne. Tako nešto. Puno da si ispati. Čekaj, koliko se... Sad će 12 samo ući. Ne znam. Gore. I dole ću moj. Ne ste za pozivnicama. Važi kad? Dva najgora od ozgu idu dole. Dva najbolja, dozdo idu gore. I otvaramo mesto za još igrača da se uključu u ovu. Ali baš onako poznati igrači. Pa igrače koji igraju tenis, ali nije bilo mesta. A kako ćeš onda razvrstati te koje nove? Novi kreću drugi ljudi. Samo će dvojec dobiti wild card za dva. Što proceni? Dva najbolja. To će biti kao Euroliga u basketu, znači... Progorišnja bi se. Pa normalno. Da dolazi kvalitet. U mišicu. Ili Vujić je ono je dobro. Na primer, da. On je mu kao bilo žao. To je prema. Baš da se zajedno naš najmanje da spričuje. Kefi i Radić. Kefi, ovaj... Jarke isto, mali. Jasne, tri. A ti što nisi baš jako predobro, onako što su kod ti. Ok, on ti je u svoju. Što da nije to što nije? A ne, Ljubav mi je rekao. A ne, znam, ja bi nikdo on igra češ. Ovo je igrao s Julim Brstom. A ne. To bio i Kefi, ovo je pakao. Uff! Znači, ja bi teš čuo za Kefi, da je brutal igra, kaže on. Nega je brutal, ali spava. Kao da se kao veliče razlije. Pa dobro, to igra i je spava. Kao maljem, brate, zemlje. Ima dva metra. Ima štručnici, žarka, ima dva i nešto. Kad je spustio dozgo, a? Kad se rile odade iz... No kaži ništa, tamo to i... Ne radim. Kanulo nešto sebi. Jesu, ne radim. Ovo je nešto ti ima sve. Zašto ne sam slušao? Ne vjerujem, mojim se da ti imaš prijeti. Ja sutradan, druže, ko da je ovde, znači, ko da je prebio neko štangu, znači, ne mogu ovo krenuti, sve sam rušino se bio. Bravo, da. Svojen. Ma, no je to.
petlje. Ja mi ne vrstu. Stotki. Da, ne. Vidimo se. Hoće kiša, neće kiša. Ajde. Ajde. Bonan, brate, bonan. Kaže, voli bonan. Kačiki, majmo, bonan. Da se budu opet ponovno. Koliko je sada? Bojam za njih. Ma ne mogu ja ništa. Samo sigurno, samo sigurno vraći. O ne, ma sigurno. Nemoj da smanji greške na nula. Sigurno, mreža jer je on. Ja ću prašinjati pa šta Bog da, nema gdje naraći. No ja ću ga uvjeti ko koji radi. Kaj god dve takvi? Nema ti. Da mu ovako daš balončić ovaj prekoj pa pošelje. Zvijem. Ja sam da bojem, ja sam da razmišljaš. Ali Levas, znaš šta? Ne znam, on je mlađi reket. Kao druže da je pravim za mene. Tko da je neko rekao, kakav hoćeš reket, evo taj. Tako je, dobri godine. Jebo, ono strašno koliko mi je uvijek za mene. Pazi, prvi put igram, ajde, sam da još igram. Neki period sam je. Znaš koji nije dobar reket? 250 grama. Glava, glava, gdje god je postiš, nek vraćaš. Znaš ko ima to pravi? Zoki, ona je njegov bijeli pravi. Isto dobro. Pa to je. Isto ovdje. Pa nije direkt. Pa nije direkt. Šta je? Kedovo. Njegov bok je šta je? Nastavno je na 25. A uopšte ne mogu da se poredi s ovim mojim. Uopšte ne mogu uopšte. A to je sve ima. Možda je žitko da znači od šta je, ali ne, uopšte. Ne, ja moći će da je toliko. A ovo, kažem ti moj, ovaj kao... Ti ću uspio mu vjerati. Auto. Čudo da nije dobro. Kaže, pretražio sve, ja rekao da kupuju brodeva. Sve je moguće što je u Vojvodini, ja? Neko znaje. Neverovatno, neće, brate, Bekin, jebem ti, Bekin. Šta
Nasa, Wilson, M95, M495. Ne, brzo je, evo, on se ti boje. Ja ne boje. Stop, stop. Znaš šta može? Ajde ti mirim, ja ne sam još uvijek. Ovo, evo, ovo. Ne, da mi smijeti to ovdje po tebi. Malo je nako, šta znam. Bravo, bravo, bravo. Svaku tako. Ne mogu se sastaviti. Jel to bilo teško? Jel to teško? Šta je to teško? Neću teri, Bora, ne drži šerim. Idem ja. Pršti sve živo. 50 pokuta dole na drži. Pero druže, 50. Maže je. Ne mrši. Kako ove nalazi te strane? Šteta sam. Ona njemu, on kad udari, ona se ne čuje, brat. U toku? U tuki, brat, on ima udarci. Ovako lopta, ona njegov, kako? Spinčinu je, da. Sad treba odvrati loptu, ono, po sredini. Što mi Daka rekao, čure. Čure. Ajde, igra s tim sudra. A? To vidi Zoki, Zoki i Anakić. To je sigurno i Pera. I da. A ovo ostalo? Pokud ima. Pobeda od 3, poraz od... Da, 6 ima 5. To je dosta. Dobro mi uvoj. To je skroz korekta. Ja imam ište 6 ima 5. Idem se prvo s ovim lišku po dobu. A ti... A ti viš mora. Ti se da, evo. Ti to ne čujete. Evo, ti se da su su taktiku. Dakle, ti sam reći da igraš smirno, ti se ćeš na prdsku konji. Ne, ne smijem ja tu. Ne, ne, on... Samo sve zavisi od glave i od stomaka. Ja sam zavio kad kure za mane da ćem. To ili ide vinar ili umreš. Nema tu išao bekom taj. Ono mi je gledam u ruku sve, ali dobro je sve. Je li moja ruka? Je li. Ne, brate, samo na nešto. Samo na nešto. Forkem? Rako, moj došao na ruku da prebijem sam se. Forkem, ja... Ne, počnem za strani. Znaš kad sam slučio izlačio iz backhand dobera? Da, pa ne, počnem za strani. Životom imamo... Drugi set. Drugi set. I to ne slice. Znaš šta tebe je, bez tebe? Ti si dobro namisliš. Ja mislim da ne držiš dobro reke. Treba malo da ti je, znaš... Držim ja dobro reke. Ajde, ja ga. Daj. Ono što si rekao da treba da radiš, to treba da radiš. Znaš šta je point tako i backhand? Ajde, ovo. Kako držiš? Znaš šta je na dvoj? Kako držiš? Evo, ovako ja sad, ovo je ono... Ne, u ruci, u ruci. Dobro, sad čekaš me, imaš, ovako treba. Dobro. Forehand, evo ovo da, ali isto i backhand tako. Ali znaš šta je pojenta? Ti ne držiš. Šta ja sa svom pokoća da je te riječi? Ako udara forehand ovako, ovako se mora. Znači mora isto, ali forehand isto ovo važi. Treba probati odavde da držeš što više van. Ili ne, već puštaš. Najbolje, a proti od tebe. Dekaj te nanti. Isto ga držati ovde. I zatvoriš ga rukom. Ali isto, ja sam ono gleda ove te sjere, sva kamera. Ona, ako se namješta za dekaj, ide, znaš, ne mora i bočno. I on, ovde on, onaj, mi ga tu nekako odmah ti. Onda kada namesti ovdje. Onda buvati. Onda dohvata. I onda vidiš onaj stisak ovdje da je stisak.
Ali promeni hlad. Šta se sam te već? Ja mislim da ti udaraš isto dobro nekom, a ovako, ovako, kako dobro pivo udaraš. Zato ti igra kod van terena. Malo samo, kad bi ga samo malo uvrti od reka. Ja zagorim i previše. Ja nekada previše zastaraš. Pa doći ovde i ovde ga zastaraš. E, Miro. Tu. Ovde ga zastaraš. Tu. Kada se bačiš, ovde ga zastaraš. Pa. To. Znaš šta sam kontao kod cera? Zašto ja nemam ravnu seru, nego ovaj, sa spinom. Ovo je sad normalno. Previše ugrne. Ovo je normalno. Da. Ja ga kod cera upračim ovo. Ispo, ja nije. Znači kako je normalno da trpiš? Ovako za se, ili kako ovako? Ja isto moram ovako se. Ja ovako moram. Ne mogu, jednostavno ne mogu ovako. Zato što mi je ruka i jedna... Nije ne, nešto baš... Ovaj... Rangiran. Rangiran, ali igra najveći spin u... Opelka, nije? Ne. Opelka, 2, 3, nešto da ravno ko... A je sio gol glavu njegu. Ovo je servis. Ovako. Vrže, odavde servis. Paš koji spin? Mali bane, vidim. Tu sam rekao... Ne volim. Jesam ti rekao... Taj što je taksiru? Da. To sam mirao. Ne znam, a on će vam kad izbaci te vrati. Ja stao. I gledam, ide servis sa spinom i sad bi trebala po pravilu pada i da ide van. Ja čekam i vidim, kreći, a lopta van. Kontra spin ima. E to sam gledao, to sam pokušao. To sam ja pokušao. Spin. Ja prvi put igrao, dobijem ja njega na kraju. Da. Ali trebalo mi je ceo set kod tebe spira. Ceo set. S ove strane serviraš tamo, vidiš, znači mi serviramo ovako, znači, vidiš ovako reka. I, znači ti koji je to tvar? I tu! Lopta ode, ma, pa da znači ti godi, ne toliko je drži. To je na sedmom ovom. Mamu. Možda ovaj. Evo, sad tako. Ali, greš, izvrši. Ide van. Da, možda. Ide van. Pa nije tamo da mlad, to... Ja sam igrao od njega. Nije ono da je mlad. I baš tako odmeti. Pa se, ovaj... Da. Pin baš na kule to ide, a nije mi taj obrni. Koliko je Zoki? Ja da je Zoki, koliko je gruba? 4-2. 3-6 puta nekaj nam se da. Ko? Aj, ja sve pratio, znaš. 4-2. Ne igra mi se više s njim. Ko? Bar. A je li to je mali dolazi ovdje? Slabo, jako. Ajde da odigram, ajde. Ajde me rašio. Ovo je na 10 u glavi. Dobio ga zašto nije za duplo i zašto se nije u utere, ta neka konjina, sad je krut, razumeš, nije fleksibilna. A on je pretrenira. To mora da se gleda, da je mlađi da šije sve na turnirima. Ali, to je tačno više, da je trenira na ovo konjina. To se da, ruža, po kratnom krutu, sad je po godine. Zašto ja, skroz mi je zavrnuo cijelu. Šta je ovo? Šta je preslupiti? To je drama, šta je radimo? Nikad. Out! Ne veram. Nikad. Nisam vidio u životu. Maš, ne ovdje. Ma. Ništa na telefonu da je. Kad je u što pa ne da je. Pa ko je bre? Što bi rekao, brat, samo govori bravo, a? Thank you.
Bravo, re. Bravo, za kip. Dobro, re. Baš mi se ne može. Što zove? Ne ništa. Najko se ne može. Trebao mi kaj. Nema mi ništa, ne znam. A što mi je tako ne znam na te živi? Žito ti? Ima ne znam. Evo. Kaj? Dobro. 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 Koji red? 5-8. Ajmo, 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 ne daj. Ne daj vam. Pa treba da dođem, jer to sam teori. Dobro. Dobro, vidi, e, aj vidi, molim te, zbuvom, tu ja treba bi sutra, ono nema struje, do 8 sati će biti struje. A sutra će biti spakovanje tu, ako treba, neko ona nostam pa nešto je 8, pa će ja ujutro, ali da ne bi se tu zabuzao, ne tu pa da ne stignem do 8 sati, da... Ja nisam stvarno ovih dana uopšte obratio. Laž. Laž, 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 laž. Bok je. Bok je. Bio je, zvao me Nemanja. Zvao me Nemanja, to mi je rekao. Neće. Da. Bože, izvini, dobro bilo. Dobra je tvoja već, ono. Moja, tvoja je dobro, da. Ovo je ovo, da. Ovo je bilo dobro. Dobra. Važi. Hvala već. Za mene nije dobro. Važi, ajde. Čakao. Prebacimo koju čisto da ne želja Nine, jevi ga za krčmara, da malo našpanujem ruku, jevi ga. Ne znamo ćeš mi dati reket i to je ruško. Ako mi ne daš reket, onda ću morati igrati baš dobro ovako. Nogom da je napucalo. Da. Kako ti je dva? Baci to, to ne vidi. Voli, brat, zaseći. Ili ti naseći.
Tvoj nasić ne budu. Hoćemo dubl jedan. Mislim malo da se osnovi daka, jedi ga. Malo mu se guza. Malo nema, guzica nema, dok nema mokre guzice nema ni tenisa. Samo, hej. Ne znam, će igrati. Zoki, ići meni dubl. Ajde. Ajde, moraš mi zapet se rekao. Neki dobro, ne vam sad davati jedi ga. Sigurno, najsigurno.